Буди безобразно лепа. Oslobodi me velikih reči, briga, predrasuda i samo dođi i zagrli tako jednostavno, lako, poput leptira, spusti mi nežnost na dlan i tiho, ko veče, nečujno uvuci u postelju i pokupi mi osmeh susana, čini da osjetim miris dalekih polja mladosti što su odavno usnula u meni. Poljubi me iza ugla, kao igri dece, iznenada da niko ne vidi i ne sazna. Dođi, ušetaj u moj dan i budi nasmejana, budi vesela, budi bezobrazno lepa. Da, kad uđeš u moj dan, nemoj čekati i nemoj me pitati ništa ni za načela, norme, stege, filozofije, mudrosti, gluposti. Budi samo tako jednostavno lepa i zagrli me i poljubi bezbrižno, lako, kao da se oduvek znamo ti i ja.